Lepljivo je, nije slatko, a lepi se vrlo glatko. Na stotine ih raznih ima, ti se rado igraš njima. Sakupljaš ih, razmenjuješ, vredne nagrade očekuješ. Šta je to? Velika nagradna igra za male Mjaujorčane. Pronađite easy slatkiše u kojima se krije Joker poen. Sakupite 100 poena i pošaljite na adresu Luxor braća Jerković 117 v Beograd do 11. februara 2008. I osvojite bajseve, skejtove, rolere, dukseve, MP3 playere, MP Soft Pentium 4 računare i fotoaparate, LCD monitore firme Erc Commerce i glavnu nagradu veliki LCD televizor. Da se igramo i zasladimo pa da te nagradimo. Easy je tako šarmantan i stvarno ima dobar ukus, bira mene i Easy Flips. Proveri, 2 zadovoljstva u jednoj kesi. Agent, ili nisi, ili jesi. Detektivska pričica i stotine sličica. U posebnoj čuče knjizi. U njoj se krije agent Easy. Šta je to? Easy album! Easy album i stotine sličica da se složi pričica. Kao agent dobro traži šta li je u ambalaži. 3 pack Easy, 3 sličice i 3 žvake. Aha, Easy, ti si tu. Zaviri u kutiju. Kao dobar agent kaži šta je sad u ambalaži. Easy bone i unutra sličica da se složi pričica. Easy! Napokon, sloboda! Heklore, zašto ti je trebalo toliko vremena da pregrizeš rešetke u onom glupom, mjavjoškom zatvoru? Šta kažeš? Ranije biti mala rešetka. Hektore, moraš da naučiš padeže. Da vidim zube. Tačno sam znao. Previše si prao zube i sad su se istanjili. I naravno da ti onda treba duže da pregrizeš rešetke. Dobra kuca, dobra kuca. Sve je to zbog onog Easyja. Ali ipak, obegli smo na vreme. Malo je falilo da ostanemo tamo za Novu godinu. Užas. Hektore, za Novu godinu, kad si dobar, onda ti Deda Mraz donese poklone. Da nema dece, svi pokloni bi bili samo za mene. Hektore, još jedna u nepreglednom nizu mojih genijalnih ideja. Otećemo Novu godinu i Deda Mraza. Piši. Dragi Deda Mraze, molim te navrati na đubrište da i nama doneseš igračke, pošto smo bili mnogo dobri. Hektore, jesmo bili dobri? Kakvi crni dobri! Bili smo grozni! Srušili smo most više puta! Kad god smo mogli, bacali smo papiriće od šaka po Mjaujork! Izbjegavali smo voće i povrće, osim kad je drugo. Hektore, ali ako to napišemo, Deda Mraz nam neće ništa doneti! On je malo... šuba? Pa donosi poklone samo dobroj deci! Gde su Vana Cara i Aligator? Što? Idemo po njih. Jo, Easy, doći ću ti repa, Easy. Evo, šefe, medalja je spremna. Evo je. Odlično, dečače, odlično. Tajni agente Easy, ovim ti se Mjaujork zahvaljuje na još jednom uspešnom hvatanju pokvarenog pacova Grimdevita i njegovog pomoćnika Hektora. Mjaujork je još jednom sasvim bezbedan. Mjaujork je ponovo bezbedan! Aida, izgleda da nije baš sasvim bezbedan.
A vi ne volite moje pevanje? Volimo, ali kad zapevaš, dođe mi da podignem krila u vazduh i prepustim se uživanju, a onda ne mogu da letim. Ja mislim da je Aida zaslužila medalju za pevanje. A ja? Šta ti? Pa Jogi je zaslužio medalju za pokazanu veliku hrabrost. Veliku hrabrost? Najveću hrabrost! Letao sam kao orao, a onda sam okom sokolovim video sve prepreke na putu i na kraju sam Vranacanu oborio snažnim udarcem. Osvjetlali smo obraz Mjaujorka. Jednoga dana i ja ću osvetlati obraz Mjaujorka i dobit ću ja medalju, je li tako? Ništa ne brini, dečače, na pravom si putu. Hvala, učitelj. Izi! Opet si zaboravio na naš sastanak, a 100 puta sam ti rekao da je to posljednji put. Slušaj, ako se desi samo još jedan put, ja ću stvarno da poludim. Dobro, šta ti je sad izgovor, a? Hajde, kaži da čujem. Ako kažeš da si opet hvatao Grim DeVita, ja ću... Lora, ja, DeVit, Hektor, Aida, Ogi, Ljutnja devojke ublažava se izgovaranjem što većeg broja imena, pa se onda ova malo zbuni, znaš. Ali, Lora, i jeste hvatao DeVita. Vama bi bilo bolje da ga ne branite. Vi ga stalno i uvaljujete te jurnjeve. A šta ako mu se nešto desi? A ja čekam, pa dokle da čekam? Definitivno ipak nije sasvim bezbedno u Mjaujorku. Izvini, ja se samo brinem za tebe. Volim te, Izi. Obožavam. Šefe, Da? bio sam vredan pa je Mjaujork bezbedan. Da. I sada bih rado nadoknadio kašnjenje jednim malim odmorom na koji bih otišao sa Lorom. O, Izi, pa to je odlična ideja. Ali neko bi morao da ostane ovde i brine se o bezbednosti Mjaujorka. Šefe! Jer zlikovci nikada ne spavaju. Evo ja, šefe! Jer nikad se ne zna kad će da zbrišu. A i Vranacana i Gagaligator su na slobodi i ko zna šta smišljaju. Pa šefe, ja, nek mi potvrde svi, ja znam sve mizije na pamet. Evo, kažite, ja mogu ja da ostanem u Mjaujorku? Šefe, pa to je prava mizija za Mandu. Evo daću mu tajni priručnik za tajne agente. Dečače, priručnik ti je pomoć broj 1 da Mjaujork bude miran i bezbedan. Hvala, učitelju. Biće sve u redu, šefe. Pa kakve bi nevolje mogle da nas trefe? Nema toga što Manda ne može da ubrljosa. Dečače, molim, šefe. Čuvaj nam Mjaujork. Ništa ne brinite. Šefe, učitelju, kao da ste vi tu. Ja čuvam, sve je pod kontrolom, a ja idem da proučavam tajni priručnik za tajne agente. Đubrište je idealno za igru. Vranacana lukavo prilazi svome plenu, krokodilu Gagaligatoru. Njeno perje lagano vijori na vetru, Vranacana se neustrašivo mudrim manevrom brzonoga Vranacana herojski je utekla iza kante. Sada ponovo ulazi u kazneni prostor ljutog protivnika, gde se nečujno, poput mačke, sprema da zada odlučujući udarac glupom Gagaligatoru. Kljac! Nemoj, ne mene, neću da budem cipela, uzmi Tanu! Glupi Gagaligator je potpuno izgubio konce igre. On skače levo, skače desno, trči u mestu. Simpatični krokodil iz provincije zaboravlja da nije dorastao izazovu mudre vrane. Ne
spavam ja zato što volim. Imao sam nesrećno detinjstvo. Sjećam se kad sam bio mali, sasvim mali guster. Stalno su me plašili. Ako ne budeš dobar, završit ćeš u fabrici cipela i tasni. To ostavlja traga na neznoj krokodilskoj dusi. Poštovani gledoci, vašem hrabrom i mudrom izveštaču naprosto je neprijatno da prenosi ove patetične scene i izliv krokodilskih suza. Stvarno, ako mi još jednom kljucneš. Simpatični krokodil zaboravlja da hrče kao kombajn, dok voljeni Grindebit trune u zatvoru. Kljuc! Voljeni komandant, kako smo mogli sebi to da dozvolimo da ga zaboravimo? To se više nikada ne sme desiti ni po koju cenu. Krenimo u otlusujući okršaj da ga izbavimo iz dobrih sapa plemenitih Mjaujortana. Skloni se, debeljko. Ti, razgovarat ćemo posle. Vas dvoje samo da gubite. Ko mi je sedao u fotelji? Tišina, mirno! Slušaj ovamo. Kidnapovat ćemo Novu godinu i Deda Mraza. Zato je potrebno da neko dobar potpiše pismo Deda Mrazu. A ne bi, tišina! Elen, posle pravih veverica, najveća veverica u onom Mjaujorku je... Mala veverica! Tišina! Nije! Manda, drugovi iz Lipovci! Manda! Vranac Ana i Gagaligator, kao perušeni dobrovoljci, moraju od Mande na mufte da izmame potpis na pismu koji ćemo poslati Deda Mrazu. Šta čekate? Preruš! Mrš napolje! Mrš! Hestore! Bre, šta sve piše u ovom priručniku. Kaže, Gagaligator se uspavljuje kad pucneš prstima, odmah počne da hrči. Dobar dan, dragi Mjaujorčani, nešto ste mi poznati vas dvoje. Ne bih rekao da smo se upoznali. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam... Da. Pa šta mu je? Ja sam Anda. Se čujemo? Dragaligator, a ovo je moja prijateljica Dana. Dragaligator i Dana, drago mi je, da, zaličili ste mi na Gagaligator i onu vranu Canu, izvinjavam se, ali baš su me podsjetili. Hrabri, iskusni čuvare, da se zbunio. Dobro, ajde, molim vas, gde ste vidjeli Gagaligatora sa brkovima i Vranasanu sa žutim perijem? Tačno, odmah sam vidio da ima nekih detalja koji baš ne... A kako mogu da vam pomognem? Gospodine Milorade, da. Mogu li da vas zovem Mile? Mile, može. Vidite, mi smo pokrenuli akciju Milence Mjaujorku s ljubavlju. Divna akcija. Prikupljamo potpise, znate, za izgradnju igrališta na đubrištu, tako da deca koja rastu na đubrištu mogu da se bave sportom. Sjajna ideja. Evo tu se potpišite i sve je sređeno. Pa čekajte, ovdje nema ni jednog potpisa. Niko se nije potpisao. Pa zato što se vi broj 1, razumete igru reći? Ne razumem. Mile broj 1. Mile broj 1, kao ja sam prvi, pa kao ja počinjeo, što je to divno. Pa da, šef mi nije rekao da smem da potpisujem. A nije mi rekao ni da ne smem da potpisujem. Kažite mi samo, gde ovo treba da se... Dragi Deda Mraz, dobro, to je... Ma potpisi se, budalo jedna. Evo, I ne vratite nekad na đubrište da se igramo. Doviđenja, vidimo se. Doviđenja, javite kad bude gotovo igralište. Šta ste vi meni sad... Nego, ajde mi dalje da se preslišavamo. Ajde da čujem. Da li znate da zatvorenicima tamo, pogotovo kad su Hektor i Grimdebit u zatvoru, ne treba nikako davati turpiju za nokte, jer mogu da prerežu šta? Rešetke, nije ko rekao rešo. Rešetke. Onda, ima ovo je jako važno. Sad, pošto sam sam, morate da mi pomognete da me tu slučajno neko ne prevari. Nikako ne potpisivati pisma upućena Deda Mrazu i Novoj godini koja ti poturaju
prerušeni zlikovci. Znači, to smo... Pa čekaj, pa ja sam izgleda potpisao. Jel jesam? Pa zašto mi niste rekli na vreme, ljudi moji? Pa znam, jesmo kad svi... Ja ne razumijem šta pričate kad svi tako... Jao, ljudi, šta sam sad uradio? Jao, kako ću sad... Izgleda da je Mjau Jork u krizi. Gde li su sad šef i Izi? Idem da proverim da li su ovi u zatvoru. Nemoj sad još i oni da nisu tamo pa da bude veće čudo. Ovo je užasno uzbudljivo! Nova godina stiže u celom svetu po tačno određenom redosledu. Tu jeste poenta mog briljantnog plana. Ako zaustavimo novu godinu da stigne u Mjau Jork, onda ništa od ove godine i u ostatku sveta. A to znači šta, Hektore? Šta, Vranacano? Voljeni komandant postavlja odlično pitanje, aligator se budi i klic! Srećna nova godina! Srećna nova godina! E pa neće da bude srećna. Jednim potezom uništit ću sreću svoj deci na ovom svetu. Kljuc! A Deda Mraz i Nova godina bi trebali da stignu upravo sada. Odbrojavanjem. 9 5 4 16 3 2 17 Nova godino i Deda Mraze, veliko mi je zadovoljstvo da vas vidim ovde. Jeste lepo budovali? Ja. Dra tantagen den nya skattelagen för det Göteborg, ja! E pa, više nećete. Mislim, hoćete. Mi smo delegacije iz Mjau Jorka. Imamo male radove neke po ulicama, menjamo pločnike, mrdamo drveće, pa smo vas ovde sačekali da bismo vam pokazali pravi put. Ja. Vi ste dobili ono pismo od Mande iz Mjau Jorka za igralište na đubrištu. Manda! Ja, Manda! Han har skrivit mig ett brev, Manda, ja. Alla smo ih prevarili! Vidite, Vrana, jel? Ona kad je bila mala, joj su Vrane popile mozak, pa sad nije svoje. Kako bilo da bilo, pođite za nama, pokazat ćemo vam pravi put. Evo, izvolite, jeste tu da izvolite vi. No, Hegen då. Ne, molim vas, izvolite vi. No, Hegen Ma, då. molim vas, meni je čas, izvolite. No, Hegen då. Hektore! Ja! Moji ste! Svet više neće vidjeti nijednu novu godinu! Zauvek će vladati stara i ofucana godina! Jao. Čekaj da odjaučemo. Jao. Ajde, jaučite vi malo sa mnom. Jao. Ajde, balkon. Jao. I sad ja znam zašto ja vičem jao, a što vi jaučite ni mi jasno. Šalim se. Znate šta se desilo? Pa šta znate, kako? Pitajte me šta se desilo. Onaj mali paco, kako se zove onaj Grim David i onaj njegov pomoćnik, Hektor, pobegli iz zatvora. A ja, i to sve za vreme mog dežurstva, ne mogu da verujem. 2 čuda su se desila u Mjau Jorku dok sam ja bio dežuran i pazio na bezbednost Mjau Jorka.
I kako ću sad šefu naučiti da izađem? Šta da mu kažem? U stvari, moram da se oslonim na svoje osjećaj za diplomatiju. Pa onda kad on dođe, ja kažem, dobar dan, šefe. O, zdravo, dečače. Dobar dan, šefe. Kako ste, šefe? Dobrodošli. Sedite, šefe, bolje da sednete nego da mi se ne smestite stojeći. Nego razmišljao sam ono što ste rekli da sam ja brljav i tako. Nije to važno, nije važno. Vreme je za slavlje i radost. Ništa god da si uradio, ništa nije strašno. I ništa neće promeniti našu ljubav prema tebi. Tako je, Aida. A šta si uradio? Znate onaj mali pacov, kako se zove onaj, Grim Devit i onaj njegov pomoćnik, onaj Hektor, oni su kako da kažem, pobegli su iz zatvora. Nemoj, Aida, molim. Ne ti, Aida, ne ti. I ja ću da padnem u nesvest. Nemojte, šefe, molim vas. Ups! Izgleda da je ovo bila preteška mizija za Mandu i prevelik šok za šefa. Mijau! Pobegli Devit i Hektor. Mijau-Jork je u krizi. Šefe, to i nije toliko strašna vez da padamo u nesvest. Kako nije? Gde god da se Devit krije Nova godina, samo što nije. A šta god da zlikovci planiraju, od toga nema ništa. Jer Deda Mraz i Nova godina nikada ne bi se vraćali do đubrišta. Easy. Potpuno si u pravu. Najvažnije je sada da Nova godina stigne i da Deda Mraz donese deci poklone. Pa u tome je mali problem broj 2, šefe. Ja napisao sam pismo Deda Mrazu i Nove godine rekao da obavezno svrate To je u redu, dečače. Bio si dobar i Deda Mraz će sigurno poslušati tvoj poziv i doći tamo gde si mu rekao da dođe. Na đubrište. Tajni agenti, slušajte me pažljivo. Situacija je veoma dramatična. Pokvareni pacov Grim Devit sa svojim pomoćnicima Hektorom, Vranom Canom i Gagaligatorom vrlo verovatno će pokušati da kidnapuje Deda Mraza i Novu godinu. Agenti, morate da ih spasete pre nego što ih zauvek zatoče u svojoj jazbini na đubrištu. Njau, šefe, pa imam plan kako da spasemo ovaj svečani dan. Potrebni su nam agenti koji se ničega ne boje. Ima li takvih? Odlično. Poslaćemo vas dvoje. Da odemo do đubrišta, zlikovci nam ne daju, zato odglumite predaju. Odlična ideja, pa to nema ni u priručniku, ja ću ovo da zapišem kao novo pravilo. Ako su Deda Mraz i Nova godina stvarno zatvoreni na đubrištu, Aida bi mogla da zapeva i tako nam da znak. Lora, za to vreme mi ćemo morati da se obučemo kao Deda Mraz i Nova godina. Deca ne smeju da trpe bez poklona. Super, šefe. Easy, ako ovo znači da ćeš opet da se vitlaš sa Grim Devitom, umesto da se sklupčamo ispred kamina i ljubimo, ja to neću moći da izdržim. Ali Lora... Ovo ti je poslednji put. Au. Šefe, učitelju, dođe ovde, sedi pored mene da razradimo plan. Dakle, Ogi i Aida, sedi ovde pored mene. Ogi i Aida će krenuti i naići će na prepreke. E sad, prva prepreka, ne znam kako će je postaviti, ali oni moraju... Ovo je komplikovano, šefe, šta moraju da urade? Moraju da se predaju... Čekaj, ovako, odavde ako krenu preko mosta... Ups! Aida, pazi, ovde su postavili ležećeg policajca. Ja ne znam zašto, ali sam se setila da mi trebaju nove cipele i tašna. Ma nemamo vremena sad za šoping. Aida, pazi, eno je Vrana Cana. Neustrašiva Vrana Cana stoji na braniku đubrišta, sprečavajući svaki iznenadni napad i primećujući svaki iznenadni pokret. Stoj ili kljucam! Opkoljeni ste! Iza vas je strašni Gagaliggator koji će odmah da vas pojede! Što bi rekao Manda, olupali smo ih ko za medalju. Ali kako ćemo sada da se predamo?
Ups! Izgleda da su me nadvladali moji orlovski instinkti. Aida, hajde da ih probudimo, pa da se mi njima predamo. Canili! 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 Predajemo se! Predajemo se! Predajemo se! Mi se predajemo! I vi se predajete! Mi smo se prvi predali! Mi smo se predali! Svi smo se predali! Dosta! U zatvor! U zatvor? Idemo! I sama, iznenađena sopstvenim junaštvom, vranac Ana privodi zatvorenike u zatvor koji su shvatili da je dalji otpor uzaludan. Deda Mraze! Nova godina, klupko! Izi je bio u pravu. Aida, pevaj! Nova godina je Deda Mrazu! Učitelju, pa ova Aida peva. Jel ova Aida peva? Pa to znači da su Deda Mraz... Aida peva. David je stvarno kidnapovao Deda Mraza i Novu godinu. Ovo je prava mizija za Izija. Sad nam treba snaga i pomoć. Diži ruke gore. Znate da je New York u strašnoj krizi. Grim David je grozan pacov, ali tu je hrabri Izzy. Ajde brže. Preko brda, preko 7 burnih mora. Ništa nije nemoguće da se spase lepa Lora. Izzy, Izzy, taj agent Izzy. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Ajde gore ruke. Al opasnost uvek vreba. Glupi Hektor pravi psine. Za bezbednost New Yorka neprekidno Izzy brine. Od rolera pa do broda, uvek nova uzbuđenja. Svaka nova epizoda donosi iznenađenja. Izzy, Izzy, taj agent Izzy. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Ne znam da li znate da je New York u strašnoj krizi. Grim David je grozan pacov, ali tu je hrabri Izzy. Od dolina preko brda, preko 7 burnih mora. Ništa nije nemoguće da se spase lepa Lora. Izzy, Izzy, taj agent Izzy. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Izzy, Izzy, taj agent Izzy. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Izzy, Izzy, taj agent Izzy. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Ne postoji mizija, preteška za Izija. Zdravo, Gagi. Vreme je da se Nova godina proslavi, zato bolje se skloni ili ću cipele od tebe da napravim. Ma nemoj, tebe da se plašim. Mene da se plašiš. Tebe. Mene. Da se plašim. Da se plašiš. Ja. Ti. Da se plašim. Da se plašiš. Tebe. Slušaj, Gagi, dokle bre ovako? Dok ne shvatis da te zafrkavam. Bilo kako bilo, radovat ću se da te pojedem. Malo matecine bas bi mi prijalo. Ali ti misliš da ja ne znam za tvoju tajnu? Imam ja tajnu za tebe, cepići za usići. Ma nemoj, a šta ćeš sad? Ne! Ode Gagaligator, ajmo jedan aplauz, jedna prepreka manje. Sad, učitelju, nailazimo na vranu, samo da vidim šta piše za vranu ovdje u priručniku. Znači, za slona, kikiriki, ne za slona, šta će mi slon? Aha, veverica, nije za vevericu lešnik, vrana. Gdje mi je vrana sad? Vrana, pod V. Vrana. Naivno samouveren, posle nepoštene pobede nad Gagaligatorom, tajni glup agent Izzy ne shvata da ga čeka mnogo gora prepreka vranac Ana, koje će ga svojim aštrim kljunom... Gili. Dečače! Evo ga, našao sam.
Kad se naiđe na vranu, treba iščupati jedno pero, a onda je golicati dok se ne onesvesti i ne padne preko ograde u reku. A šta se radi kad padne u reku? Mando! Aha, idem, šefe, idem. Hektore, pa stalno padaš na iste fore, ali moram da te pobedim zbog nove godine Deda Mraza i Lore. Gde li su sad? Onaj Easy kao da je nepobediv. Ali kao i uvek, Hektore, imam briljantan plan. Slušaj me dobro. Dečače, ako se zoveš Easy, ne moraš uvek da čitaš šta piše u knjizi. Nego? Go Easy! Aha! Sad kreće odlučujuća misija. Go Easy! Ajmo gore ruke brzo! I ovu pesmu znamo sigurno, jel' tako? Ako smo išli u misije, a jesmo, znamo šta treba da pevamo. Pa kad dođe vreme, samo što glasnije. Pazi dobro. Drži ritam, ajde balkon da vas čujemo. Ali naš tajni agent je tu da se suprotstavi zlu. Ovo je prava misija za Izija. Go Easy! New York sad je u krizi. Da čujemo vas. Ajde. Go Easy! New York spasit će Easy. Bravo. Drži ritam. Uvek lepa maca stoji iza uspešnog mačora. Pa Easy ima mjau ljubav i zove se Lora. Ali Lora nije samo lepa. Lora kako šizi može biti ista kao Easy. Izgleda da u ljubavi nikad mira nema. Opet ovaj Grim David nešto sprema. Smislio je foru, oteo je Loru. Ovo je prava misija za Izija. Go Easy! New York sad je u krizi. Još jače. Go Easy! New York spasit će Easy. Bravo. Easy nikad nije sam, Easy ima svoj tim. Ali Ogi i Aida svakog dana su sa njim. Ogi leti bum tras, dok Aida ima glas. Oni vole Easy-a, isto kao ti i ja. 1000 mi mjauka, šta se ovo dešava? Evo opet pacova, šta li sada priprema? Sada šalje glupoga prijatelja Hektora. Ovo je prava misija za Izija. Go Easy! New York sad je u krizi. Bravo. Go Easy! New York spasit će Easy. Go Easy! New York sad je u krizi. Super. Go Easy! New York spasit će Easy. Go Easy! Go Easy! Yes. Šefe, u priručniku piše da zlikovci ne smeju nikako da dođu do mosta. Nisam znao da će David da zbriše. Slušaj, dečače, oslobodi naše, a ja idem hitro za Davidom. Dobro. Kako si ovo rekao, oslobodi naše, pa čime da ih... A, da, ključevi. Kako sam se setio, treba naći ključeve. Idem da nađem ključeve da oslobodim naše. Konačno! Most je zatvoren, Easy nema čarobno klupko. New York je moj. Hektore, da vidimo šta imamo za danas. Nova godina i Deda Mraz, ali oni su u zatvoru. Onda ovo mora da su šef i Lora. Kako vas nije sramota da lažete? Ko laže taj i krade, ko krade da ide u zatvor. Hektore, šefa vodi u zatvor, Loru ostavi meni. Moja osveta bit će još slađa, New York je moj. Šta se dešava? Njau, hvatili su Loru, ovo se pretvara u noćnu moru. Most je zatvoren, a ne mogu kroz vodu. Ogi!
ili će Lora da završi u šahtu. Šta? Nije ti dosta što Izzy zbog tebe stalno kasni, nego u šah da me guraš. E pa jedini koji će u šah, to si ti. Izzy, ovo su mi nove cipelice. Nisam verovao Izzy-u, ali ovo su stvarno glupe rupe. Izzy, ja i ti. Izvoli. Iz albuma znam za tvoj poput litrica obrnutim kišobranom. Ali samo da znaš, da se boriš protiv super genijalnog, da ne kažem, super soničnog Grim Devita. Jače! Ovo je bila prava mizija za Izija. Dobro, Maco, pa gde si ti do sada? Nisam ni ti lepo rekla da ne kasniš, a tebe baš briga što sam ja ovde sama na milost i nemilost. Opa, poljubac 1. Volim te. Obožavam te. Poljubac 2, ajmo da brojimo malo. 3, 4, 5, 6, jače, 7. Super, 10 poljubaca za super rešenu miziju. Sve je bezbedno i vreme je da i ovde stigne Nova godina. Tako je. A meni prosto fali da Aida nešto zapeva. Hvala ti, šefe, ti me jedini razumeš. Možda smo i bili loši, ali ovo je zaista preoštra kazna. Ruke gore, otvorite uši i pažljivo slušajte. Dobro. Ako nećete da slušate Aidu, morat ćete da sredite đubrište. Aida! Dobro, evo sredite po đubrište, evo što je meni teško da sredim đubrište. I da se okupate. Aida! Dobro, evo okupajte se. Posle ćete morati da dođete da otpevate novogodišnju pesmu zajedno sa... Ne mogu da pevam. Aida! Dobro, evo pevat ću, što je meni teško, nije meni teško da pevam. Super, kad smo došli već do novogodišnje pesme, krajnje je vreme da Deda Mraz i Nova godina dođe kod nas, jel tako? Dobro, jeste raspoloženi za pevanje? Ajmo sad da krenemo sa odbrojavanjem. 10, 9... Srećna vam Nova godina! Ajmo ruke gore visoko! Jače muziku, maestro! Ajmo ruke gore da porastemo još koji milimetar! Nekada mirno, nekad bez daha, bili smo spretni bez mane i straha, bili smo hrabri, heroji pravi, New York sada sa nama slavi, sada se čuje korak na krovu, donosi nama godinu novu. Spremite osmeh i najlepše želje, čuje se pesma, kreće veselje, poruke sreće, pakulje nose, Deda Mraz nam dolazi u goste. To može svako ko stvarno hoće da spreči danas pobede zloće. Mali junaci, velika pomoć, New York s nama sačeka ponoć. Po nebu sanke kao da plove, stiže početak godine nove. Spremite osmeh i najlepše želje, čuje se pesma, kreće veselje, poruke sreće, pakulje nose, Deda Mraz nam dolazi u goste. Ajmo gore ruke da proslavimo ovaj srećan završetak naše vizije. Hvala Deda, živ bio. Za mačke važi što i za ljude, zloće su zloće, dobre se trude, svako se bori za sebi drage,
kad treba svako je tajni agent. Sada se čuje korak na krovu, donosi nama godinu novu. Spremite osmeh i najlepše želje, čuje se pesma, kreće veselje. Poruke sreće, pakuje nose, Deda Mraz nam dolazi u goste. Spremite osmeh i najlepše želje, čuje se pesma, kreće veselje. Poruke sreće, pakuje nose, Deda Mraz nam dolazi u goste. Poruke sreće, pakuje nose, Deda Mraz nam dolazi u goste. Ne znam da li znate da je New York u strašnoj krizi. Grim DeVitt je grozan pacov, ali tu je hrabri Easy. Od dolina preko brda, preko 7 burnih mora, ništa nije nemoguće da se spase lepa Lora. Easy, Easy, tajni agent Easy, ne postoji mizija preteška za Easy-a. Nekada mirno, nekad bez daha, bili smo spretni bez mane i straha. Složni i hrabri, pametne glave, uvek smo spremni za podvige prave. Za bolji život i lepše snove, javi se kada pravda pozove. Možda smo mali, ali šta fali, i naši stari dobro su znali. Dok ima dece, nada postoji, rastemo da budemo heroji. Uvek nas čeka misija nova, pravimo bolji svet kao i snova. I svako može, kad stvarno hoće, da spreči danas pobede zloće. Za bolji život i lepše snove, javi se kada pravda pozove. Možda smo mali, ali šta fali, i naši stari dobro su znali. Dok ima dece, nada postoji, rastemo da budemo heroji. Za mačke važi što i za ljude, zloće su zloće, dobri se trude. Svako se bori za sebi drage, kad treba svako je tajni agent. Za bolji život i lepše snove, javi se kada